Dobar dan, moje ime je Mladen iz kompanije Solfins. Danas ćemo na ovom seminaru pričati o rešenjima koje imamo za industriju nameštaja, interijera, opremanja objekata i tako dalje, i to bilo kog tipa, dakle od nekih pločastih materijala za pojedinačne projekte ili za velike serijske proizvodnje do rada sa masivom ili sa originalnim dizajnom i proizvodima. Mi postojimo i radimo već bezmalo 20 godina. Počeli smo kao inženjerska kompanija i danas smo inženjerska kompanija koja ima svoj engineering tim. Imamo timove za svaku od rešenja koje isporučujemo, tako da uvek imate na raspolaganju nekoga od za tehničku podršku, za consulting ili bilo šta. To su uglavnom mašinski inženjeri, ali imamo nekoliko kolega koji su sa velikim iskustvom iz industrije nameštaja interijera, sa svojih, da kažem, prethodnih poslova, opet gde su radili na našim rešenjima, i imamo veliki broj klijenata u Srbiji. I to nisu klijenti kojima smo, ne znam, ili prodali nešto ili isporučili software, to su kompanije sa kojima imamo i decenijsku saradnju, kako za isporuku rešenja, tako i za obnove, nekakav osvežavanje celog portfolija, obuke novih ljudi koje uvode u posao, osvajaju nove proizvode, traže neka kompleksne rešenja, sa obimom posla se pojavljuju novi problemi u smislu praćenja proizvodnje i tako, i na svakom od tih koraka mi imamo rešenje koje može da im pomogne da bezbedno pređu na taj korak sa minimalnim rizicima i da zatim idu dalje. Naše rešenja nisu out of the box, što bi se reklo, nisu neka gotova rešenja koja prosto isporučujemo, pa sada vi gledate šta da radite sa tim. Svaki proizvođač ima neki svoj izazov, recimo čak i kod proizvođača koji rade samo pločasti namešte, neki opet rade nezavisne projekte svakodnevno, neki rade i velika opremanja kada je mesec dana traje jedan projekat da se isporuči nešto, neki rade svoje standardne proizvode ili rade uslužno za neke velike lance maloprodaje ili B2B prodaje, tako da za svaki od tih izazova, da kažem, imamo neko rešenje. Čak i unutar samih tih problema postoje u svakoj fazi specifične problemi koje neka firma trenutno želi da reši, međutim mi kada rešavamo taj problem prosto ok, gledamo šta su raspoloživi resursi u ovom trenutku, šta je ključni problem, šta će to da otključa i da li je to ključni problem što je identifikovano, što je, kako bih rekao, prepoznato ili posumnjano da je to ključni problem, da bi se prosto uspostavio proces. I to ne neki teoretski proces za godinu ili dve, nego proces koji će odmah da reši glavne prepreke i da stvori osnovu da se zatim ide u dalje neke implementacije. Svako od vas ko se bavi, da kažem, industrijom nameštaja, sretao se s istim problemima sa kojima kojim smo viđeli da su i naši klijenti imali, dakle od nekih skica koje počinju na početku, pa nekih 3D modela koje sada dizajneri ili arhitekti interijera predstavljaju klijentima pa dogovore, onda postoji sad, onda se tek to rešava na nekom nivou konstrukcije da bi se generisali dokumentacije za proizvodnju, da bi zatim to išlo na neku obradu. Mnoge firme požele da rade, ne znam, na primjer višeosnu obradu masive, jer vide da ti proizvodi mogu da postignu mnogo veće margine, da je u nekim drugim proizvodima konkurencija sve veća, i to sad otvara potpuno novi problem, u smislu to su druge mašine koje koriste druge alate, koje koriste druge softvere i tako dalje, druge tehnologije bi se napravilo, i na sve to još postoje i ti neki
da kažem, troškovi, investicioni troškovi koji se tiču promocije proizvoda, marketinga i tako dalje. U kompletnom tom procesu koji je zapravo više nekako kružni nego linearni, sad nekom su krugovi brži kod manjih projekata, nekom su nešto otvoreniji i zahvatio interval koji je po više meseci. Za svaki od tih procesa postoje rešenja od početka do kraja, koja su modularno primenjiva u onom delu procesa koji je najproblematičniji i koja mogu da se primene od početka do kraja, a koje mogu isto tako parcijalno da se primene, da se uključe sa vašim postojećim procesima i da ta transformacija se vrši na neki drugi način. Jedna od tih procesa je recimo svud, odnosno na bazi SolidWorks softvera, koji je 3D CAD softver, praktično najpopularniji 3D CAD i u Srbiji ili globalno, koriste se uglavnom, da kažem, u mašinskoj industriji i tako, ali i svakoj drugoj, svakoj industriji, da kažem, jer softver koji je veoma jednostavan za korišćenje, intuitivan, a daje, može da radi sve od nekih jednostavnih partova pojedinačnih do velikih, zaista složenih sklopova, kakve, na primjer, naš inženjering radi, kao što su, ne znam, robotizovane naftne platforme i tako. To svud rješenje se zapravo kači na SolidWorks software sa jednim gotovom parametrizacijom za, uglavnom ovo je sad za pločasti nameštaj, gde vi sve vreme imate i SolidWorks koji može da vam radi bilo koju geometriju masiva, na primjer. Ovo je parametrizacija koja vam dozvoljava da veoma brzo kreirate bilo koji nov komad nameštaj od vaših elemenata i zatim postoji modul koji je za CAM, dakle CAD je ono što je Computer Aided Design, CAM je skraćenica za ono što je Computer Aided Manufacturing i vi onda imate, da kažem, gotove, sad ne samo, samo kako bih rekao, iz crteža u neke osnovne DXF-ove za sečenje ploča, nego i za druge složenije operacije na složenim mašinama koje mogu odjednom da urade više operacija. Na sve to, SolidWorks rešenje sve vreme daje i, da kažem, taj softver za vizualizaciju, gde sada vama to nisu dva odvojena procesa, dva odvojena tima, dva odvojena softvera tamo negde u korenu, nego prosto taj 3D CAD model koji je ujedno i dizajn u svudu, on se odmah automatski, u njemu su sve informacije za proizvodnju sa čak uključenim delovima koda za mašine i koje se samo prosto prilagođavaju dalje delu i zatim isti taj 3D model se prosto urade renderi u istom softverskom okruženju i vi dobijate apsolutno pokriven ceo proces. Ovo naravno nije jedino rešenje. Kod onoga što se tiče masiva, mi tada koristimo na primjer Solid CAM software koji je opet najpopularniji stvari CAM software u Srbiji i da kažem u mnogim državama kao što je Nemačka ili Kina i tako, gde opet i izlaz za visual izostaje, ali CAM samo može da se rešava i kroz ovaj software. Ono što je razlika između svud CAM-a, on je negde CAM najviše za pločaste nameštaje, za pločaste elemente, a Solid CAM je zapravo software koji se koristi za, ne znam, obradu, mašinsku obradu turbina petosnoj ili osmosnoj ili ne znam kakvoj obradi, i tako da je veoma moćan software, opet sa modulima od 2,5D osnovne obrade do petosne obrade, Miltern obrade koja podrazumeva struganje, glodanje istovremeno na kombinovanim mašinama ili Swiss type obrade za neku serijsku proizvodnju onako delova koji od gde nema repozicioniranja, nego ubacite, da kažem, obradak i izađe gotov deo sa apsolutno svim presecima, rupama, navojima i tako dalje. Naravno, postoji i, da kažemo, ekskluzivno rešenje, luksuzno, gde je zapravo SolidWorks, sada je to CATIA software. CATIA software je software u kom se projektuju praktično sve što leti, ono, nebitno u kojoj državi, koji opet ima u svom tom, u svojim procesima može da koristi Delmija rješenja za programiranje robota i CNC mašina i zatim specifično rješenje za vizualizacije koje je onako
overkill, da kažem, u industriji nameštaja, u smislu da kada vidite one videe gde automobil ide nekim putem, pa onda samo odjednom njegov presek, pa kreće se nešto kroz motor, to je praktično 3D ekstra. I ovo su, čak i ovako prikazani, iako se deluje složeno, sve ovo može da se koristi i u, da kažemo, ukršteno u nekoj šemi koja bi odgovarala samo vašoj proizvodnji i možda nikome drugom. Tako da mi nemamo sada neke, kao je ovo je naše rešenje i ovo je sad za vas, nego kao šta se vama sviđa, šta je vama neophodno, šta imate od mašina, šta imate od projekata i sa nekom idejom ok, šta će biti sledeće, da se prosto nađe rešenje koje će odmah raditi i koje će biti osnov za dalji rast kompanije vaše. Ranije u svud rešenjima, kažem, u principu svud je automatizacija koja se kači na SolidWorks, to je čak u SolidWorksu dobar deo toga moguće uraditi i nekim ekstenzivnim programiranjem, sređivanjem, parametrizacije u softveru, ali u principu svud je gotovo rešenje koje je veoma jednostavno, gde su rešene sve te faze, gde vi možete da kreirate baš detaljne biblioteke u smislu da svud radi direktno i sa proizvođačima okova i sa proizvođačima mašina koje se koriste za obradu drveta, pošto oni imaju sad neke svoje specifičnosti kojima ćemo takođe pričati i vi praktično u svom dizajnu ovako rešavate. Dakle, imate SolidWorks interijer neki postavljen, prosto je izvučen 3D neki prostor gde vi prevlačite ili elemente iz svoje baze ili elementi svoje baze koje ćete odmah zatim promeniti, prosto dimenzije. Sa tim dimenzijama se menjaju apsolutno sve dalje informacije za proizvodnju i sve ostalo. I vi onda dobijate, da kažem, u jednom rešenju, naravno to su biblioteke standardnih komponenti koje isporučuju okova, koje isporučuju ono, najpoznati proizvođači, naravno vi možete da unesete i neke svoje, gde nebitno da li je nešto od drveta ili od metala, praktično sve je u istom softveru i u jednom rešenju dobijate i 3D prikaz i vizualizaciju i tako dalje. Znači, veoma jednostavno, dakle, ne dogovarate se u nekom 3D sketch softveru kao sa klijentom, evo će da bude ovako, onda se to posle prebacuje u konstrukciju, nego vi možete da sednete sa klijentom i da nacrtate odmah taj interijer, onog trenutka kada kažete, ok, to je to, ovde će biti fioke, ovde klizna vrata, ovde ovakva vrata, ovi elementi idu, to je istog sekunda gotovo, da kažem, dalje za proizvodnju. Dakle, konstrukcija je uključena u sve to. SolidWorks je osnov za sve to. Dakle, SolidWorks je ono što u pozadini će da sažvaće sve te informacije i da isporuči, kao i za, kako bi rekao, složenije, uslovno rečeno, neke sklopove, gde su uključene i tolerancije i ostalo, tako da je ovo za njega prilično jednostavan zadatak i SolidWorks je ono kroz što vas vozi, da kažem, u pozadini, kroz sve to gde svud vam u interfejsu i delom te parametrizacije omogućava jednostavan rad, brzu obuku, da novi čovjek može da rekonfiguriše bilo koji vaš interijer za 5 dana. Mislim, 5 dana obuke. I onako kliktanje. Na to se nastavlja svud cam. Dakle, opet, neka baza vaših proizvoda koja zapravo ima povezanu tehnologiju, koja ima krojne liste već definisane, gde vi kada radite neku izmenu, ta izmena će se propagirati za biblioteku, da kažem, tog proizvoda. I to sve odmah je tu, recimo, kada to konkretno izgleda, vi uzmete, na primjer, kubus jedan od ploča, proširite ga 5 cm, automatski se menjaju pozicije, ne znam, za tiplovanje, za bušenje rupa, za postavku okova i tako. To će sve da se desi samo od sebe, pri čemu već sa tim
CAM u svom G kodu koji koristi CNC mašina će prosto samo dobiti nove novo pozicioniranje te neke operacije koju treba mašina da izvrši, ali svi ti segmenti koda će već biti gotovi i oni će samo da se nastave sa ovim osnovnim informacijama gde će sad to da bude urađeno na konkretnom komadu. I to dalje ide na mašinu. Ono je specifično, ok, naravno podrazumeva se da postoji nesting modul za krojene liste sa svim neophodnim i za obeležavanje i za upravljanje orijentacijom teksture i tako dalje, i ima poseban modul za konstrukcije koji zapravo negde u pozadini koristi SolidWorks Weldment modul za konstrukcije, i tu da njegov engine koristi za drvene konstrukcije opet prema svojim parametrima. Na sve to za one najnaprednije korisnike iz Food Center, gde vi sada dobijate opet neku dodatnu optimizaciju ovaj kompletnog implementiranog procesa. Dosta detaljno imate na svudu jedan vodič kod nas na sajtu i gde možete kroz niz videa da vidite kako to jednostavno funkcioniše. Što se tiče CNC mašina, one su onako nekako poslednjih godina naročit trend kod nas, jer dve stvari su se desile. S jedne strane su firme, sve više firmi sazreva, dolazi do nekih pravih investicionih ciklusa u neke ozbiljnije mašine. S druge strane, postoji sve veći broj onih primarnih CNC mašina od pre 20 godina koje su na tržištu, pa mogu relativno povodno da se nabave, i naše firme tu uzimaju. Međutim, kada jedna mašina za obradu drveta, te novije proizvodnje koja nije klasično da seče ili buši u 2,5D, nego prosto onako mašina koja može da radi automatizacije, tog trenutka je problem. I zapravo, ne znam, ponekad se stiče utisak da više tih uvezenih mašina u Srbiji stoji ili radi samo neke operacije koje mogu da rade i mnogo jednostavnije mašine, nego što ima takvih mašina koje su zapravo opterećene u svom punom kapacitetu, a kapacitet im je zaista ogroman. Tako da bih skrenuo tu sad pažnju, zato ova problematika, dakle, sve vreme, i da li je nova mašina, da li je mašina polovna, i kako god, kao što kod polovnog automobila troši isto gorivo koje je po istoj ceni kao i novo gorivo, kao i gorivo za novo automobil, tako i mašina koristi iste softvere, i polovna i nova, i ti softveri često kod, ajde kažem nešto, možda starijih mašina, mogu da pređu i vrednost same mašine. S druge strane, ta mašina će raditi kao nekakav router najobičniji, ukoliko nema odgovarajući softver koji može da poveže sad sav onaj dizajn sa njenim mogućnostima. Što znači da joj aktivira sve ose, da pronađe optimalne putanje, da i tako dalje. Naročit problem su, recimo, kod mašina za obradu metala, ne znam, petoosne geometrije, tako nešto što čovjek ne može u glavi baš ni da zamisli kako će to da funkcioniše, a ne da ručno isprojektuje kod. S druge strane, kod mašina za obradu drveta, stvari nisu u tom smislu geometrije toliko kompleksne, ali jesu u smislu mogućnosti, zato što, recimo, mašina za obradu drveta može da ima po 30 ose, jer svaka neka papučica može da ima neke svoje ose, neke svoje pomeranje i tako dalje, i onda je to jako teško uklopivo, da kažem, ručno, i onda se uglavnom dosta toga ni ne koristi. E, zato ovaj Svud CAM koji radi direktno sa proizvođačima, i onda on to daje, da kažem, gotovo rešenje za tu mašinu, postprocesor gotov. I naravno podrška, da kažem, koja je sve vreme tu bitna. Mislim, mi gledamo da damo čak klijentima i podršku u toj fazi pred nabavku mašine, prosto znaju šta da očekuje. Znate, čak i mašina može biti ista i ista, ali ako je tamo neko kupovao dve, tri takve mašine i jednu je kupio samo da obavlja neke operacije, on možda nije ni kupio sav hardver na njoj ili, ne znam, upravljačku jedinicu sa svim modulima koji su potrebni da bi ona radila, tako da je uvek tu sad pitanje o čemu se tu tačno radi i šta zapravo može da se uradi s tom mašinom, tako da kroz ceo taj proces na
imamo podršku za klijenta. Kažem, svud postprocesori su ovdje dragoceni. Recimo, mi smo imali ozbiljan je posao da vi uradite postprocesore za jednu mašinu za obradu drveta, baš zbog tih specifičnih problema, gde on sad treba da vodi neku ploču, da je uvede, da je možda je nekad i okreće i tako dalje, i sve to treba pripremiti da se razume sa softverom za programiranje CNC mašine. Postprocesor je zapravo prevodilac, dakle vi imate svoj softver, da li to SolidCAM, SwoodCAM ili DelmiaCAM, što god, vi uradite neki G-kod, međutim, vaša mašina ima neki svoj, da kažem, način čitanja G-kod. I onda postprocesor zapravo služi da odgovarajuće parametre postavi na odgovarajuće mesto u tom njenom kodu. Tako da ovaj, nije bitan ulaz i izlaz, da su tu neke razlike, bitno je samo da kažem da se to sve lepo prevede i to ide kod postprocesor, mi radimo postprocesore za stotine mašina, možete naći isto na našem sajtu, ali svud isporučuje gotove postprocesore jako brzo za CAM korisnike, za svud CAM korisnike, dakle baš postprocesore za, tipu, za mašine svih, da kažem, najpoznatijih proizvođača za obradu drveta. Kada pričamo o ovim nekim solid CAM-u i tako nekim tim, da kažem, naprednijim CAM rešenjima u smislu geometrije pre svega, dakle, kada nema, da može se pravi bilo šta, to je ono što sam pomenuo. Solid CAM za te neke tipove obrade, svud ima neke svoje isto petoosne module, ali u principu za neke kombinovane obrade i za neku onako automat proizvodnju, to je nešto što bi verovatno radilo posao, da kažem, jedan kroz jedan. Roboti su slična priča kao i sa CNC mašinama za obradu drveta. Dakle, postoji veliki broj polovnih robota, cene su onako prilično zadovoljavajuće, ali opet postoji i problem sa robotima, pre svega da bi neko primenio robota u proizvodnji, da radi neku određenu operaciju u seriji, to nije sporno. Međutim, ako, a imali smo te slučaje kad neko ima ideju da proizvodi nov proizvod svakog dana, recimo uradi, znači da robot može na dnevnom nivou da obrađuje neke komade, uglavnom su to komadi koji su ovako kao na primjer ova kada ili neki lava boj ili tako nešto, gde zapravo robot pre svega njegova prednost je, da kažem, u tom radnom prostoru koji u stvari nije baš na drugačiji način definisan, pa više robota može da obrađuje jedan radni prostor i tako. Tako da ovde je problematika tog programiranja robota i to programiranje robota na dnevnom nivou je onako, nije moguće praktično, a nema mnogo smisla. Vi sad programirate za jedan dizajn, pa onda sad opet programirate nešto će robot da sažvaće za jedan dan i kao ok, šta sad je, ili imaš novi kod za novi komand. Tako da, to je prvo koja je uloga robota i tu su dve različite uloge i dve uloge koje, da kažem, jedna više manje isprogramirate pa on sad to nešto radi, a ova druga gde vi treba konstantno nešto da ga programirate, to nije tako jednostavno. Zato takođe postoje out of the box rešenja gde vi praktično uvučete robot u software, on povuče apsolutno sve parametre konkretno tog robota, dakle koliki je njegov onaj reach, domet, gde, da li može da obuhvati, ne može da obuhvati, da uradi simulaciju, da bude jasno da će on to da završi bez nekih kolizija i tako dalje. I ovo je, da kažem, sa jednog našeg primjera koji ćemo, da kažem, detaljnije da uradimo, gde vi, znači, možete da programirate svaki dan novu stvar. I ovo što je takođe jako važno u svemu tome, sve to jesu specifične rješenja, međutim, kažem, suština je u tim procesima i suština je da ti procesi budu otključani, da budu bez prepreka ili sa minimalnim preprekama koje da se velike reše, pa neko ostanu neke manje, pa će one se rešiti u nekoj sledećoj fazi i tako dalje. Dakle, neko konstantno unapređenje i to je ono na što smo mi orijentisani. Nama nije bitno da li će to biti kroz jedan
kup softverskih rešenja kroz drugi, kombinovano, da li će to biti povezano sa nekim vašim pozadinskim rešenjima, kao sve jedno je. Prosto nama je bitno kako taj proces izgleda, jer verujemo da je zapravo, to je i vama je suštinski bitno. I u tim procesima, dakle, to su procesi praćenja, proizvodnje i tako dalje, tako da svemu to može da se priča, ali jako je teško o tome pričati onog trenutka kada je, kada, da kažem, neko sad radi u 2D, pušta to na router i sada nabavlja novu mašinu, ima veći obim posla, želi da uredi procese, ok, ali aj kao prvo da sredimo ove stvari, da se to isporuča kako treba, a onda da uopšte imamo šta da pratimo, jer nije poenta pratiti tako što će opet neko da unosi ručno neke podatke pa da izvlači odatle, pa sad kao nešto prati, jer dok se to sve uradi, to prošlo je više, nema šta da se prati, to je otišlo, sad je novo aktualno. 3D Experience platforma je jedan od načina kako to može da se radi, dakle, gde u jednoj platformi, u jednom okruženju vi imate apsolutno sve, dakle, kompletan model, varijante proizvoda, upravljanje tim varijantama, propagiranje tih, propagiranje izmena, odlučivanje o varijantama i automatsku kalkulaciju, sad, paketa, margina i ostalog, gde vi u tom sklopu zapravo uz taj sklop preko 3D Experience platforme, koji može da koriste SolidWorks i Katia software, gde vi zapravo možete da pratite ceo taj neki projekat na različite načine, dakle da se dodaju zadaci, da se postavljaju nove ideje, se postavljaju nekakve nešto slično kao poster, table, gde ćete da ubacite sve žive informacije, linkove o klijentu, šta su ideje, koju sliku vam je poslao, koju inspiraciju i tako dalje, šta je skica tamo nacrtana, možda ručno, šta je, tako da svako može da bude involviran, da razume projekat veoma brzo i ono što je jedna od glavnih prednosti platforme, što sam CAD korisnik, odnosno projektant, može da deli tu istu platformu sa dizajnerom koji bi opet koristio neke druge aplikacije na koje će ovaj sada se nastavi, po onom principu kao ok, ja radim skice, ti radiš konstrukciju toga, gde sve to bez ikakvog 3D modela može da prati management preko mobilnog telefona ili pošto se je kroz pretraživač, ili može da pošalje klijentu link kao je ok, ovo je 3D model sada, je li to ok, klijent ima alatiće da pogleda preseke, da pogleda ovo ono, da ukloni neki deo, ne znam, naprimer klikne na vrata, skloni vrata da vidi kako to izgleda unutra i tako dalje. Tako da, onako, 3D Experience platforma je jedno veoma sveobuhvatno kompleksno rešenje koje rešava kod vas naročito te procese komunikacije. Druga opcija, bili im dodatna opcija, je Delmia Works, to je praktično ERP za proizvođače, ajde da kažem, jedan retko takvo rešenje, u smislu da je zaista napravljeno za serijsku proizvodnju, gde prati u realnom vremenu šta je na kojoj mašini, planira i prati šta je na kojoj mašini, šta je u magacinu, šta je u magacinu spalo ispod nekog broja, odmah se rezerviše vreme na mašini ukoliko je tako definisano, ukoliko ste tako odlučili, nešto što morate da imate konstantno u tim i tim količinama, tako da onako, jedno apsolutno kompletno rješenje od poručbenice, davanja ponuda do to davanja ponuda da vam je jasno kada ćete nešto to moći da isporučite, što je opet zavisi od dobavljača i tako dalje. Tako da zaista kod onih serijskih proizvodnja koje imaju rešene stvari do, da kažem, te tačke i sada postaje problem repeticije svakodnevne za svaki novi posao, da to davanje ponude, to sve to što oduzima mnogo vremena i gde postoji potencijal, zapravo jedan od većih potencijala je optimizacija onoga što se ima, da se zna koliko su opterećene mašine, koliko su opterećeni ljudi, koliko su opterećeni, koliko je, ne znam, neka prolazno vreme u magacinu, prolazno vreme u logistici i tako dalje. Delmia Works je to rješenje opet
još mnogo detalja na našem sajtu, a možemo i da pričamo uživo sa vama o svemu tome. Par primjera da vidite, na primjer, kako to izgleda kod naših klijenta. Ovo su njihovi, da kažem, baš primjeri, fajlovi, njihovi projekti, gde to je sada to. Vi pričate sa klijentom, dogovarate neki dizajn i to je odmah konstrukcija. Znači, odmah je konstrukcija. Ono što je nacrtano, dogovoreno, odmah se radi kao konstrukcija i onog trenutka kaže, ok, to je to, tog trenutka vi ste već u ovoj fazi. Zašto? Zato što je vama pozadinski apsolutno sve povezano i o tom samo se izbacuju gotovi dokumenti, nebitno za proizvodnju, za montažu, i jer ono, posle neko treba, tamo treba pošaljati ljude na teren, to montiraju. To sve može da bude tu. I ne samo ovako, nego dakle kombinovani 3D prikazi, eksplodirani crteži, kompletna lista, sve informacije i za nabavku, za magazin, tako da to je odmah gotovo. Ono što je sada zavisno od opet od načina rada, od želja, od svega, to upravljanje dokumentacijom, vi i kako će ta dokumentacija da se po organizaciji širi, da li nešto uzimate od dobavljača, jer pazite, vi sad tu imate možda nešto što je masiv, nešto što je od pločastih materijala, neki deo koji ide na, ne znam, neka bušenja, neki deo koji ide na kantovanja, neki deo koji ćete možda da outsourcujete, pa će neko drugi da vam radi. Raspored svega toga, vi krećete u tu priču istog sekunda kada, ok, ako imate definisane procese, završili se sastanak, vi znate po automatizmu gde šta kome ide, ali uspostavljanje tih procesa je jako važno i to upravljanje dokumentacijom, to takođe, onako, to nam je, kako bi rekao, zadovoljstvo da rešavamo. Takođe, pominjali smo sve što se tiče programiranja CNC mašina, ovo je jedan primjer, opet, isto sad ovde pričamo o konkretnim primjerima naših klijenata, gde sada, dakle, SolidWorks su 3D model, znači ovo je 3D model koji ne može baš da se napravi u nekom 2D prikazu ili tako, bez obzira na sve, ne znam, preseke koje ćete da izmislite i tako dalje. Pazite, ovde svi ovi konusi su pod nekim uglom u odnosu na tangentu i tako dalje, pa tu sad idu neki poklopci sa mehanizmom koji se otvara i spušta iz tih rupa neka rasveta. Ovo je element plafona, gdje vi u SolidWorksu imate komad, sledeća oslika u sredini je programiranje CNC mašine kroz SolidCAM i na kraju taj komad gotov. Naravno, posle obrada sličnih komada, slične složene geometrije, išla je i preko robota, gde ovde dole vidite jedan ovaj samo element za brzo programiranje, gde je takvih elemenata bilo stotine i svi su bili apsolutno različiti i sve to da bi se u, da kažem, dogovorenom roku isporučilo ovo. Dakle, ovi elementi koje radi robot, to su ovi elementi galerija i ograda galerija, a ovi elementi gore su elementi plafona i to. Tako da, ovo jesu ekstremni primjeri gde prosto nema puno opcija ko može pozadinski da pomogne da se to rešava. Ne samo niko, nego i koji softver može to da uradi, koje mašine mogu to da urade i koji partner može to da isporuči tada kada treba. U trenutku kad smo ovo radili, to je bilo novo rešenje za cloud, programiranje robota uz cloud rešenje, to je bukvalno bilo dve, tri firme onako za premium automobil brendove koji su koristili prije nego što su mi to koristili. Dakle, toliko je jednostavno rješenje da uzeli smo nešto potpuno novo i to je završilo. Ono što je tu zanimljivo, imate na našem sajtu, pogledati recimo IKEA uputstva. Vama možda u nekom trenutku poslovanja uputstva nisu bitno, onog trenutka kada postajete dobavljač, imamo i te slučajeve, prosto mora da se
dobavljač nekih, da kažem, velikih korporacija, žele da vide da imate dokumentaciju. Ne žele sad oni se nastavljaju na to da tamo objašnjavaju dalje svojim kupcima nešto, nego da vi imate to definisano i postoje čak i specijalizovane rešenje opet kroz Solinus ili kroz Katia, taj Composer, gde je to kompletno rešenje. To je rešenje koje koristi firme drugog tipa, koje imaju veliki broj varijanti, proizvode i tako dalje. Ono što je zanimljivo sa firmama koje imaju ovakve rešenje jeste što vi sada možete zapravo da na inženjerski, na projektantski nivo da spustite, jer oni već sve nacrtu, da bi bilo jasno njegove proizvodnje. To su uglavnom obično dovoljno dobra dokumentacija koja može da se prebaci i u neke kataloge ili na sajt, negde u dokumentaciju proizvoda, da vi demonstrirate i svojim klijentima da je vama vaš proizvod apsolutno jasan. Naravno, tu sad možemo samo pričamo o tome da li vi sad prikazujete svoje, ne znam, intelektualnu svojinu i tako dalje, ali mislim, možete opet da odredite sami. Ne morate za svoje premium komade da radite to sve, to opet pitanje poslovanja uopšte, PR i marketinga i poslovnih odluka, ali kažem tehnički, to je, postoji moment kada je to, kada ovo postaje najvažniji moment. Kao, ok, projektujemo dobro i onda počnete podrazumevati, ma projektujemo, programujemo, mašine, robote, sve to nije problem, nego kao uputstva, kao kako, šta sad to, ono. Tako da, čak i kada se radi kroz Solid, opet ovo je neka vrsta automatizacije gde vi definišete svoje template, svoje parametre i opet uputstva dobijete na veoma, veoma jednostavan način. Što se tiče ostalih rešenja, opet, često radimo usluge skeniranja za nameštaj. Ovo je primer neke demonstracije sa sajmu u Novom Sadu koji smo organizovali, ali radimo sa skenerima već deseta godina, bezmalo sad uskoro i i dakle i skeniranje i reverzni inženjering i unapređenje proizvoda, izmena dizajna, sve to je takođe možete da dobijete kod nas, možete da dobijete, sad zavisi, koliko imate učestalu potrebu za tim, najracionalnije je da uzmete skener i da to prosto završavate sami. Ono što je dobra stvar kod obrade drveta jeste što uglavnom će vam biti dovoljno, dakle kad uzmete najsloženiji komad i skenirate ga lepo, generišete 3D model, taj 3D model može da se pušta na mašinu, jer je mekši materijal, pa onda nema neke opasnosti za mašinu. To nije moguće, na primjer, kod složenih komada od metala, jer može da dođe do problema. Ali kad se radi nalatni čelic ili tako nešto, znači mora se uradi i reverzni inženjering u 3D CAD-u i tako dalje, ali ovdje vi možete praktično što iskenirate, izgenerišete 3D model i samo izbacite na mašinu i to je to. Takođe 3D štampa, verujem, mislim svi su se danas već sreli sa tim, ali prosto važno je i koji materijal i koja mašina i za 3D štampu da bi zaista ta tehnologija mogla se iskoristiti. Mi sa desetinama firmi onako na svakodnevnom nivou radimo sa 3D štampom u svim oblastima. Dakle, konkretno kada se tiče nameštaju, to su od nekih tih ideja da se 3D štampa primeni, da kažem, u sklopu nekih gotovih proizvoda ili čak nekih samo onako proizvode koje ćete raditi za sajmovi, izbaciti kao to je to, samo da bude kao funkcionalno, ako se neko uhvati, ok, cool, pravit ćemo. Ali ono što je sigurno, apsolutno svakoj firmi 3D štampa sada ovde može da koristi, svakom ko radi bilo kakvu proizvodnju, to su alati za proizvodnju. Dakle, kada je, prosto alati bilo koje vrste da se oštampaju dan za dan, mislim, da imate odmah gotovo sve. Tako da recimo ovde je primer jednog zavarivanja i alata za zavarivanje gde vi praktično možete jako blizu mesta vara da postavite taj stezni alat,
da odredite ugao, odštampate to sve i dobijete jedan sklop koji će perfektno da vam radi, koji neće oštećivati komade, jer nije sad kao da uklapate sve to sa nekim metalom i tako dalje, nego to sve ono plastika ili kompoziti i tako dalje. I s tim što recimo ovakav komad ne može da se radi u nekim bazičnim plastikama, ovaj kompozit karbona i poliamida čini se, i ovaj, i vi onda možete da dobijete apsolutno pojednostavljen proces proizvodnje. Alat može da bude i ne znam, nekakva vođica za šlic ili vođica za bušenje ili nebitno je, ili bukvalno vođica za lepljenje ne znam, neke deklaracije ili lepljenje vašeg logo ili bilo šta. Znači, sve su to neki alati i to sve može da vam nekad isporuči jedna jedina mašina. I sad zavisi naravno kolike su potrebe, koliko mašina vam zapravo treba, koja brzina vam treba i tako dalje, ali i to su stvari koje možemo da pričamo sa vam. Kažem, imamo 6 timova, pa sada zavisno od vašeg ključnog problema ili vaše glavne ideje ili vašeg trenutnog projekta, nekog novog, imamo ove ljude koji će da predlože rešenje, isporuče rešenje i sve završi. Ono što je možda sada prerano pominjati za one koje ne koriste, ali za one koji su aktivni korisnici rešenja, ono što za njih je jako važno, resursi koje imaju. Dakle, i posvećene stranice pojedinačnim industrijama, uključujući nameštene interijere kod nas na sajtu, gde sad ima opet ponovljene sve ove onako sa dodatnim direktnim linkovima gde dalje da pogledate zavisno šta vas zanima. Prikazana sva naše rešenja ako ćete tako da tražite, šta imamo za programiranje robota i mašina, šta je, koje su vam opcije, možete da istražujete sami, šta vam je, šta su vam opcije za crtanje i tako dalje. Takođe imamo blog gde opet možete vidjeti i te neke ideje što se tiču vaše industrije, kako biste mogli da primenite 3D štampu. Čak i ako imate već 3D štampač, bacite pogled da vidite možda ima neka ideja koju niste do sada primjenjivali. Ti resursi su samo delić ukupnih resursa, jer takođe kada im dobijete neko isporučeno rešenje, vama su dostupni resursi proizvođača. Naravno, dostupna vam je Solfins tehnička podrška, a dostupni su vam resursi proizvođača. Šta to znači? Prosto ljudi koji su direktni korisnici mogu da odu na sajtove proizvođača i da nađu i na njihovim forumima, recimo SolidWorks je specifičan po tome što ima 1-2 miliona korisnika svog My SolidWorks portala, gde ono šta god da pitate ima neko ko je negde radi. Uostalom, ukucate na YouTube-u šta SolidWorks, ono ne znam, SolidWorks chair ili tako nešto i ono ima 5 ljudi koji su uploadovali neke vide, naročito te neke zajednice korisnika su specifične zato što generišu dosta materijala, lože se prosto na svoj softver i žele to da podeli i sa drugim. Isto je tako sa SolidCam, tutoriali prema modulima, sve dobijate dodatno da učite, ima dosta webinara, dosta ozbiljnih ljudi koji radi globalnu podršku za SolidCam, takođe tu održava sve te materijale i objavljuje novosti stalno, isto ima naravno. Može da vam koristi da pratite društvene mreže Solfinsa zato što bit ćete obavešteni, mi često pravimo neke webinare kao seminare, pravimo sajmove, učestvujemo na sajmovima i onda možete vidjeti gde vam je najbolje da se sretnemo. S druge strane, možete prosto da na nekom dnevnom nivou pratite, jer bez obzira, okay, ako radite nameštaj, iako kao što vidite neke objave su više za mašinsku industriju ili ovo ono, kap po kap neke nove informacije ćete dobijati svakodnevno, prosto dobijat ćete neke dalje ideje ili nešto gde da tražite. Naravno, na YouTube kanalu našem ima hiljade ono neke stvari, tako da možda ćete naći još nešto što bude zanimljivo. Imamo i posebne seminare za svud koje smo pravili, pa možete i to pogledati. Obuka ljudi, to je sad ono, obuku ljudi takođe, ne volimo dođemo, držimo obuku 5 dana, odemo, znači prosto često ima tu mnogo više informacija, volimo da to ide po nekim segmentima koji su logički, koji su lako primenjivi,
čim izađemo i da korisnik može što pre da dođe do punog kapaciteta korišćenja. Dakle, ne da bude isporučen pun kapacitet obuke, nego ono što je ključno da na kraju te obuke ima pun kapacitet korišćenja i predlažemo taj put opet nevezano za rješenje koje isporučujemo, nebitno. Uzimati 3D štampu, želimo držimo obuku sa štampačem za 3D štampu i istog dana počinjete da koristite. Tako da imamo i te standardne obuke, možemo se dogovorimo i za dane obuke kod vas ili kod nas ili online ili kako god. Ono što je važno, šta je neka, da se nađe šta je najlogičnije. Jer često, mislim, mi razumemo, ne možemo dođemo, sednemo sa troje, petoro vaših ljudi i da sedimo tu nedelju dana. Mislim, ne mogu projekti toliko da čekaju, nema šanse da, naročito kod preklapajućih projekata, gde kao nešto je, nešto izlazi iz proizvodnje, nešto je tek stiglo, ovo ono, negde tek treba se daju ponude, dakle nije realno. I onda se gledamo kako to da se organizuje. Naravno, neki deo resursa i vi morate da posetite svemu tome, ali mi se trudimo da sa vama dogovorimo neku meru koja će u najkraćem mogućem periodu bez ugrožavanja tekućeg poslovanja da implementira se novo rešenje. Tehnička podrška sa Office-a je u principu čuvena, dakle imamo desetinu ljudi koji su za, opet za sva rešenja dostupni mailom, telefonom, online za klijente koji su na godišnjem održavanju kod nas i to su stotine firmi, stotine inženjera, mislim tamo negde iza i operatera i tehničara. Tako da to je još jedan onako bitan resurs koji vam je na raspolaganju. Pravimo te događaje, pogledajte našem sajtu, čak i ove seminare mi tamo najavimo i tako dalje, naročito uživo događaje i može da vam bude značajno da nas posetite. Recimo, ovo je primer sajma koji smo pravili u Kragujevcu i 2018. Ovo je slika iz 2022. sada u septembru i vidite kako izgleda. Recimo, mi koristimo internu 3D Experience platformu, planiramo događaje na njoj, uradimo i 3D modele, unesemo gde šta kako organizujemo i to je ono prosto i ljudi koji, novi ljudi koji su nam umeđu vremenu došli, koji nikad nisu videli tu halu, oni kad uđu u halu, mi imamo jedno veče da postavimo 20 stolova za prezentacije, da se povežu svi kablovi, ono, ljudi uđu i znaju kako to rade. Tako da ovo može da liči i na vaše montaže na licu mesta. Dakle, uzmete, uradite 3D model, prikažete ljudima, pri čemu imate na umu da ovaj 3D model niko ne mora da ima bilo kakav softver. Dakle, vi možete svojim ljudima na terenu da pošaljete link dok idu tamo da pogledaju link usput ili kako god, da otvore 3D model, da zavrte, da se upoznaju s prostorom i da se upoznaju, mislim, sad vi možete da im ubacujete i celu animaciju kako šta ide redom. Tako da, samo eto jedan primer. Imamo još seminara sad za specifična rešenja, neke od stvari idu samo za klijente, radionice, da kažem, naročito ono što se tiče solid cama, programiranja CNC mašine i tako dalje, sa onako baš specifičnim informacijama koje su prepoznali da su i novosti koje su primenjive i koje su ljudi dugo tražili, pa da ih obavestimo kako to koriste, ali u svakom slučaju stojimo na raspolaganju za sve dodatne informacije, za predloge, sastanke, ponude, slobodno nam se obratite. Do tada posetite Solfin sajt za početak i društvene mreže, pa se vidimo. Svako dobro!